I ćao svima ljudi, dobrodošli u moj novi gameplay na kanalu. Danas igramo ponovo Minecraft. I sad moram napraviti pickaxe i idem vani, ne pada više kiša. Sigurno je da ću sada cijepati drva u ovoj epizodi. Samo da znate, nije dan. Pa kako, meni je bio dan. Ali ništa, sačekat ćemo. Ja ću zaustaviti vrijeme da vi ne čekate. Evo ga, svanuo je dan. I sada ja trebam u često ostaviti nepotrebne stvari. Sigurno ću cijepati drvo. Sigurno sada kažem. Joj, ovo me nervira sada kad ne mogu ovdje naskočiti. Hajde, skoči. Hvala Bogu. Sam trebam ovo otvoriti. Eto ga. I sada cijepamo drva. Polako. Polako cijepamo drva. I kada nacijepamo, sigurno ćemo napraviti kuću. Znači, i samo da znate, ja kada ogladnim u Minecraftu, ja odmah ne jedem, da ne potrošim hranu zato što nemam puno. Rekli su mi ljudi koji su youtuberi, rekao mi je Sone Gaming da popravim štopanje. Ja sam odgovorila, rekla sam kada kupim grafičku i kada kupim 30 GB rama, i rekao mi je da je ekstra klip. Znači ja se trudim da snimim klip. Ne sad ovo, ja, dobro. Znači, u prvoj epizodi tražili smo onaj bonus chest i našli smo ga jedan, tu je bio kod drveta. I ne znam sada koliko ću tačno cijepati drva. I svaki klip Minecrafta će biti po 9 ili 10 minuta. Mislim da je gore ostalo sa drva. Jeste, znam ja to. Joj. Kad ovako moram cijepat drva, ona je iscijepano. To me nervira malo, ali ajde da pokupimo ove saplinge. Znači ovdje je baš dobro. Ima dosta drva. I ja vas pitam, da li ćete vi
igrati Minecraft i snimati Minecraft, recite ako hoćete da da znam. Znači, pogledajte moju epizodu i sve će vam biti jasno oko Minecrafta. Izvinite ovako što moram. Sve će vam biti jasno oko Minecrafta, samo pogledajte moju epizodu. Možete vi gledati od nekog drugog, mene ne zanima, ali to je vaše. Ja sada, znači, trudim se da snimim što bolje epizode. Imamo još 3 minute snimati ili 4. I da, ja nemam dosta subscribera, ali ja volim snimati Minecraft. Da, mene ne zanima što ja nemam dosta subscribera, ali ja volim snimati Minecraft i igrati Minecraft u slobodno vrijeme. Znači, u ovom svijetu nemam, ništa ne radim dok ne snimam. Neću, i onda kažete to je cheat, ali nema game mode 1. To je isključeno. I da, to je meni isključeno. Vidite koliko smo drva do sada sakupili. 42 i saplinga 9. Ali ima dosta saplinga bome. Znači, ja se trudim da svaki dan izbacim Minecraft po 2 epizode. Juče je bilo 3 epizode, ali danas će biti 2. Zbog čega? Znači, neću danas moći snimati zbog škole. I zašto imam dosta obaveza, ali kada se vratim iz škole, ja ću vam snimati. Snimat ću vam epizodu Minecrafta i nadam se da se vama sviđa kako ja igram Minecraft. Da, i sad ovo je golo drvo ovdje. Imam 51 drva. I nacijepat ćemo još do 64, do steka jednog. Da imam drva da mi ne zafali, ali ne vezi ako mi zafali. Znači, u sljedećoj epizodi ako ne stignem skupiti 64, nastavit ću cijepanje, neću iz one epizode da skupljam materijal za kuću. Zato što neki govore to je cheat, to uzimaš iz game moda, ali ja ne uzimam iz game moda i neću da uzmem iz game moda, zato što mi je to glupo i to mi je nepotrebno. Što bi bez veze kada mogu samo svoje preživljavanje da radim bez game moda. Ne, slučajno. I na prvoj epizodi kaže možemo li 100 lajkova da nastavim serijal. I znači samo jedan lajk od toga bio, jako me razočaralo. I ovdje ću sigurno završiti epizodu. Da, ako vam se svidjela ova epizoda, ostavite like i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj.